Sledi period godine kada sve češće čitamo tekstove gde se pruža mnoštvo saveta i takozvanih trikova kako se rashladiti tokom leta ili šta treba jesti i piti. Kada je vrućina, prosto ni sami ne znamo šta bismo radili, pa na sve načine pokušavamo da se osvežimo. A nas je zanimalo kako Staropazovčani izdržavaju letnje temperature. Kaže doktor, malo pijete, još tečnosti uzmite, kaže, i pijete. Toliko se ovlađujem, mada ne volim vrućinu. Idem na bazene i uključim klimu. Da uzmem led i da uđem u kadu i se kupam sa hladnom vodom, to ja najviše volim. Jel voliš da ideš na bazene? To pogotovo volim. Klima. Samo to? Pa da, nešto osvežavajuće piće neko. Pojedem neki sladoled, popijem limonadu ili ono, eventualno se istuši na hladnu vodu. Saveti nutricioniste su da se fokusiramo na sezonske namirnice koje se mogu naći na svakoj pijaci, da ne jedemo masnu i tešku hranu i da što manje užinamo između tri glavna obroka. Kada je u pitanju voće koje svima prija, kalorijski je bolje pojesti, na primjer, jednu pomoranđu nego popiti čašu ceđene u kojoj stane čak tri pomoranđe. Pogotovo sada leti, više tu mediteransku ishranu, da ne koristimo masna mesa, da ne koristimo neke teške prelive, da koristimo više laganiju hranu. Možemo da pravimo čak i obrok salate, jer nam i one spadaju u, da kažem, kvalitetan jedan obrok za ručak. Ne mora ručak samo biti kašikom. 30 ml po kilogramu telesne težine je potrebno da unosimo tečnosti u toku dana. Voda nam je neizostavna, 70% našeg tela je voda, tako da nekako ljudi i kad su gladni pomešaju to sa osjećajem žeđi, tako da po boji urina možemo da proverimo u stvari koliko smo dehidrirani, znači što je boja urina tamnija, to smo dehidrirani, tako da eto, možemo i na taj način da nekako se osvrnemo koliko smo i da li smo dovoljno uneli tečnosti u toku dana. I za kraj najslađe, recept za zdrav sladoled. Pomešati grčki jogurt i bananu, izblendirati, zatim staviti zaslađivač i pravac zamrzivač. Isprobajte i nećete se pokajati, a ni ugojiti.